Ćao, pozdrav svima. Video želim da započnem time što želim da čestitam divnim porodicama koje uskoro stižu u Norvešku. Njihova imena neću otkrivati, ali mi je jako drago jer su mi 3 porodice u toku ove nedelje javile da su dobile ili posao, ili boravišne dozvole, ili oboje posao, ili samo jedan posao. Sve u svemu, meni takve vesti igraju u srce i tu nekako vidim nagradu za ovo što radim i za ovo vreme koje ulažem, jer svi uglavnom kažete da vam vide i koriste i da sakupite neke zanimljive informacije o tome. Za sve vas koji tek stižete, želim da vam kažem da se naoružate strpljenjem, da ne očekujete da novac pada sa neba, da neće sve da se reši za pola godine, da je imigracija jedan proces koji traje, da vi koji niste položili neke stvari pre dolaska ovde, sve vas to čeka ovde i nemojte uopšte se razočarate ako nekome bolje trenutno nego što će vama biti kada stignete, jer to je apsolutno normalno. Nikada nemojte da poredite svoje početke sa nečijom sredinom ili sa nečijim krajem, znači samo hrabro napred, puno strpljenja i super ako ste došli sa porodicom, kao što sam i ranije rekla, imigracija uvek lakša, u 2, 3, 4, koliko god da vas ima, jer jednostavno nemate onaj problem sa nostalgijom, niste tužni što vam nedostaje porodica ili deca. Tako da, konkretno porodica s kojom sam se danas dopisivala, oni stižu onako đuture, što se to kaže narodski. Mnogo mi je drago, poželjela sam ih sreću ovde. Htela sam čisto malo da vas ukratko upoznam kako to izgleda Norveška kao zajednica. Pre svega, verovatno znate da je Norveška monarhija, kralj se zove Harald, trenutna kraljica se zove Sonja i monarhija u Norveškoj više ima nekako tu ulogu samo predstavljanja ili titule, ne utiče ništa to mnogo na vlast, ali u nekim kriznim situacijama kralj itekako ima pravo da kaže ovo ne može. Norveška vlada se sastaje jednom nedeljno sa kraljem i iznosi mu stvari o kojima oni pričaju, šta se to dešava, tako da kralju uopšte nije zapostavljen, nego jednostavno više tu kao neka figura. Vi koji ste pratili onaj video iz Osla, kada sam ga obišla pre 2 nedelje, čini mi se, videli ste koliko se razlikuje Kraljevska palata u Norveškoj oko koje potpuno slobodno šetate, nema ograde, nema ničega, znači jednostavno ovo je takva država, jednostavno sloboda vlada i to je to. Želim još da vam kažem svima vama koji ćete stići, da u Norveškoj imate mnoga dobra, kako se to kaže, mnoge stvari su ovde besplatne, zahvaljujući tome što plaćamo visoke poreze. Uglavnom ćete svi biti šokirani iznosom poreza, porez najčešće bude minimalno 1000 eura pa na više, koji morate da plaćate ne kao porodica nego po osobi, znači ja, neka kažem, država mi svaki mesec otme meni suprugu po 2.300-400 hiljada eura, bože mi sad čovjek, da, 2.300-400 eura, da, otprilike toliko. Ali zbog toga dobijete mnoge stvari nazad. Znači, te pare se koriste za besplatno školstvo, za besplatne knjige, deca su dobijale laptope, kompjutere, sve što im je bilo neophodno sada kad je bila pandemija potpuno besplatno. Sve što radite u prirodi je potpuno besplatno, pare se ulažu za izgradnju puteva, ako završite u bolnici sve je potpuno besplatno. Kažem zato što znate da recimo u Americi ili nekim drugim zemljama sve to morate itekako dobro da plaćate, pa ovdje imate te neke benefite koje dobijate. Također kada dođe to vreme za studije, postoji nešto što se zove lone kasa, znači ne moraju roditelji da vam plaćaju fakultet i ne zavisi od toga da samo onaj koji ima da priušti može da studira, kao što u nekih zemljama nažalost bude slučaj, nego jednostavno država želi da to bude ravnopravno i da svako ko želi da se obrazuje ima tu priliku i vi dobijete tu stipendiju. To često iznosi, čini mi se, neki 10-15 hiljada eura, što je vama sasvim fina i dovoljna cifra za taj neki start, da plaćate taj neki hibel, kako se to kaže, ajde, možda neki studentski dom i tome slično, da imate dovoljno za hranu i sve što je vama neophodno. U svakom slučaju bitno da postoje tako neke lepe stvari koje dobijete nazad i onda kada plaćate te porez, ajde razumete i zbog čega. Također želim da vam napomenem da svake godine postoji povrat poreza, to je bilo sada kraj marta, početak aprila, uglavnom je to svake godine tako, i onda dobijete poruku od Poreske uprave da li ste platili previše poreza tokom protekle godine. Ako jeste, vi dobijete pare nazad, znači uplate vam na račun. Mi smo prve godine dobili 2000 eura nazad, prošle godine 1000 eura smo dobili nazad.
ove godine će biti nešto manje, ali u svakom slučaju odlično. Bitno dok ne moramo da vratimo. Ali, ako ste platili manje poreza nego što treba, oni sve gledaju. Znači, da li imate jedno dete, dvoje dece, da li imate kredit za auto, kredit za kuću, bilo šta, i na osnovu toga se sve to proračunava i gledajte uvek da u toj skata kočnati na toj poreskoj upravi upišete tačan iznos koliko zarađujete, kako bi sve onako bilo kako treba i da ne biste dolazili u situaciju da morate da vratite 500, 600, 700 eura odjednom, kada baš je nije okej, jer uglavnom tada stiže polako prolećni odmor ili letnji odmor i stvarno je bez veze da trošite taj novac. Znači, dobijete nazad, to je jedna onako lepa stvar. Leti, kada je jun mesec, dobijete ferije penger. Znači, tada nema plata, nego dobijete ferije penger i uglavnom to iznosi otprilike kao 2 vaše plate, što je fenomenalno. Nije identičnu cifru, ali zaista prošle godine sam dobila nešto jako manje od toga koliko bi bile moje 2 plate. I nije ni čudo što Norvežani ovako odu na more ili kupe auto, jer zamislite kada vas dvoje odjedno dobijete po 2 plate, znači to su 4 plate u jednom mesecu, tako da možete i da putujete i da uštedite i šta me već volja. A tamo u novembru imate, kako se zove, pola skata, pola poreza, znači tada vam država obračunava porez ne recimo 34%, nego samo polovinu toga i dobijete recimo cirka neki 500-600 eura više platu tog meseca i uglavnom tada ljudi to koriste da kupuju božićne poklone ili za što god vi želite, to je vaša stvar, ali to je uglavnom neka lepa stvar i neka prednost koja postoje ovde u Norveškoj. Također u Norveškoj imate mama i papa permišun, da znate vi koji ćete dobiti decu. Znači, osim toga što mama dobije svoje porodiljsko i tata je obavezan da koristi porodiljsko, trenutno je to 3 meseca. Izuzetno lepa stvar da i da oba roditelja, tako reći, osete kako je to biti sam kod kuće sa malim detetom. Znači, kada žena ode da radi, da tata ostane sam sa detetom, preslači pelene, pravi kašice, šeta bebu i sve ono što je mama radila pre toga. I super je tada taj muškarac stekne utisak, pa nije baš to tako samo lako, šta si ti ceo dan radila, sedela kod kuće sa bebom, kao što sam često imala prilike da čujem od nekih koleginica ranije, kojima supruzi, nažalost, baš nisu bili od pomoći, tako da je ovo onako baš jedna lepa stvar. Još nešto na što morate se privikati u Norveškoj, to su likestilling, znači ravnopravnost polova, ali ne mislim samo na to da morate da se naviknete da Norveška prihvata, osim da kažem, braka muškarac žena, također prihvada istopolne brakove. Znači, prvi norveški, taj istopolni brak u Norveškoj sklopljen je baš u Trondheimu 1917. godine. Znači, potpuno je legitimno da budete i lezbijka i gej i da usvojite dete. Morate to da prihvatite. Ja znam da je naš Balkan zatucan. Sviđalo se to meni, sviđalo se to vama, tamo nekome iz Pakistana, tamo nekom iz Italije, tamo nekom iz Nemačke, odakle god da dolazite, nebitno, niko vas ne pita. Znači, onog momenta kada ste odlučili da se preselite u Norvešku i morate da prihvatite norveška pravila igre, da tako kažem, to je ovde prihvaćeno. Vrlo verovatno da će vaše dete da ide ili u vrtić ili u školu sa nekim koji ima 2 mame ili 2 tate i ne možete da diskriminišite, ne možete da govorite svom detetu nemoj da se družiš sa njim zato što ima 2 mame ili 2 tate. To jednostavno nije lepo, nije u redu i nije lepo da učite decu tome, kažem, zadržite od to da li se vama sviđa ili ne, ovde je tako. Ovde o tome čak uče u školi, da je potpuno normalno da neko ima ovo i ono i nema diskriminacije. Ali likestilling se osim na to odnosi na ravnopravnost polova, znači i žena radi u kući, kuva, sprema, i muškarac radi, žena također menja gume za automobil, čisti snijeg, radi svašta nešto. I također se odnose na nešto jako bitno, a to je da svako ima pravo na jednake uslove. Daću vam najbanalniji primer, recimo, svaki restoran, svaki muzej, svaki bioskop, bilo koja institucija, banka, sve što vam padne na pamet, škola, univerziteti, svako mora da ima pristup za invalide. To znači likestilling također. Znači ravnopravnost za svakoga, da i onaj ko je invalid u kolicima zato što mu je život, nažalost, bio težak, da li je tako rođen, da li mu se desila nesreća, nije ni bitno. Bitno da taj neko isto ima pravo da uđe u taj restoran, u taj bioskop, u tu banku, u bilo koju ustanovu, isto kao i vi koji niste, da kažem, invalid na taj način i to je nešto zaista što je lepo. Isto tako budite spremni da će vaše dete ići zajedno u razred sa decom koja imaju autizam, o tome sam ranije pričala, o decu koja ima Downov sindrom ili bilo šta.
od toga da je to ovde tako i da to trebate da prihvatite i što pre prihvatite, vama će biti bolje. Takođe prihvatite da u norveškoj zajednici nemam snobova, meni se to baš dopada, ja bar lično nisam se susrela sa snobovima, znači oni imaju, ali oni nemaju želju kao što je to kod nas da se to pokazuje i dokazuje, nego jednostavno oni sve to onako, tako reći, u svoje 4 zida uživaju u svom slobodnom vremenu, u bašti rade kada dođe proleće, sade, ne znam, cveće, kose travu, jednostavno posvećuju se ti nekim malim stvarima, tako da oni imaju novca, ali nemaju potrebu da ga pokazuju. I vjerojatno znate za onu izreku što je narod siromaštvo, to je veća potreba da se nešto ističe, dokazuje, pokazuje, pa makar i na kreditnu karticu kupili, ne znam, Gucci torbu, ali eto samo da imate. Tako da to ovde nije tako i budite takođe spremni da ćete vi raditi sa kolegama iz različitih kultura, iz različitih zemalja i uvek probajte da imate na umu. Probajte da imate na umu da kao što je vama lepo i normalno nešto iz vaše Srbije, iz vaše Bosne, iz vaše Hrvatske, tako je tom nekome ko je došao iz Sirije, iz Afganistana, iz Portugalije, iz Južne Afrike, odakle god, iz Južne Amerike, isto tako lepo i normalno. Svako voli svoje, tako da ovde najvažnije da poštujete jedni drugi i da naučite to jedno od drugima. Ja sam upoznala divne devojke koje su iz Iraka, koje su bacile hidžab, koje ga, na primjer, ne nose štikle, šminka i se žive potpuno slobodno, kako one kažu, mi smo Norveška je zemlja slobodnih ljudi, ali isto tako ima oni koji su odlučili da zadrže religiju, znači da radite šta želite, ovo je slobodna zemlja. I time automatski želim da vam kažem na još jednu lepu stvar u Norveškoj koja se zove ytringsfrihet. Znači to je sloboda da svako u Norveškoj može da iskaže slobodno svoje mišljenje i postoji, znači, sloboda medija, nažalost to u Srbiji i na Balkanu je zaboravljeno, čuo da postoji sloboda medija, postoji sloboda govora, samo što je jako bitno da razlikujete, znači vi uvek imate pravo da kažete sve što mislite, da napišete to što mislite, ali nemate pravo da vređate nekoga. Znači u redu je da kažete i ovo mi se ne sviđa, mislim da preterujete, mislim da vlada treba ovde da povuče granicu. Sad se opet spekuliše nešto Evropska unija da ili ne i Norvežani uglavnom pišu u komentarima, već 2 puta smo imali glasanje da li da uđe u Evropsku uniju, rekli smo 2 puta ne, prestanite da nas pitate, reći ćemo ne i 3. put, jer ne žele da uđu u Evropsku uniju, ne žele da im niko kroji njihovu politiku, žele da sami kroje svoju politiku, žele da sami određuju koliko će migranata godišnje uzeti, zbog čega. Oni ne žele samo da uzmu migranta i tako ih pobacaju bilo gde. Norveška ima kvote flykninger, znači tačno određeni broj koji procene da mogu godišnje da uzmu. Postoji taj program integracije za njih koji traje 3 godine. Oni budu smešteni tamo gde treba, imaju svoje učitelje, imaju sve što je neophodno. I to je fenomenalno. I ako bi ušli u Evropsku uniju, vjerojatno bi možda bili obavezni da prihvate odjednom 15.000 ljudi za koje ni kapacitete nemaju. U Norveškoj do sada uglavnom mislim da je bilo nekih 3.000 ljudi da oni prime, ne više, zato što je to nešto što oni mogu na miru da integrišu, da im predstave čitav taj plan, da im predstave Norvešku kao zajednicu, da 3 godine imaju besplatno pravo da uče jezik i da ih onda, tako reći, zapošljavaju, nalaze poslove i da ih ubacuju u norvešku zajednicu, tako reći, u taj radni život. Ako još nečega se nisam setila sada, ispričat ću vam neki drugi put, ali eto, to je otprilike ukratko to na što treba da budete spremni kada stignete ovde kao novi migrant. Bi bilo da ste migrant koji je došao do potrazi za boljim životom ili neko ko je pobegao, nažalost, od rata, ali shvatite jedno, svi smo došli ovde zbog jedne iste stvari, a to je da živimo bolje. Nikad neću zaboraviti kada smo u Trondheimu bili, videla sam ženu u tamne puti koja je imala hidžab i male devojčica, lupiću da je maksimalno imala 3 godine i ona je sirota imala hidžab. Iskreno to dosta nisam viđala da tako malo deci stave. I bilo je leto, je bilo stvarno toplo, bilo je neki 30 stepeni i devojčica samo trči i uri one galebove koje su svuda i suprug ja sedim u restoranu, jedemo i gledamo kako ona samo skida i baca. Mama je ponovo namještena, skida i baca. To mi tako bilo slatko da gledam onako kao borba za svoju slobodu, za svoju slobodu govora, za bilo šta. Na kraju mama odustala i stavila je hidžab u kolici, devojčica je nastavila tako slobodno da trči juri te galebove. Tako da uživajte kad svi vi koji uskoro stižete u ovoj zemlji u kojoj prevladava sloboda za sve. Znači zapamtite, like stiling, sloboda za sve i nećete imati nikakve problema. Pozdrav svima iz divne Norveške i dobrodošli svi vi koji dolazite.